Evo nas, Dartiri, evo nas, još jedna vežbica zanimljiva i kratka i slatka. Možda mukotrpna, ali svaki trud se isplati, jel da? Samo da pozdravim Alana Ljubića i hvala mu za ovu ideju. Veoma zanimljiv koncept je napravio igre 501 sa primesom kriketa. O čemu se radi? Alan Ljubić style vežba, veoma korisna i zanimljiva. Igraćete je u smislu 501 partije, što znači da neće biti neka samo suvoparna vežba i neće vas smoriti ili neće vam dosaditi. Može se igrati protiv prijatelja, protiv klubskog druga, nebitno, ili ako igrate protiv kompjutera, možete igrati vi po tim pravilima, on ima svoja pravila i baš vas briga za to. Šta je poenta? Poenta je da je Alan u ovu igru 501 uvrstio i mali segment kriketa. E sad, kao što znamo ili ne znamo, a ako ne znamo, kriket barata se samo sa poljima 20, 19, 18, 17, 16, 15 i bol. Naravno, najvrednija polja, kao i svakoj našoj 501 igri, su triple polja. E sad, kakav je koncept? Veoma jednostavan. Prvi leg koji igrate, igrate samo na polje 20. Znači, ovo je samo vaša ciljna površina na tabli, to jest na ploči. Ništa drugo vas ne interesuje dok ne dođete do check-outa. Tek tada kombinujete i štelujete. U suprotnom, pratite samo ovo. Sledeći leg koji igrate, gađate samo 19. I ništa drugo dok ne dođete do check-outa, kada se štelite za check-out. Sledeći korak, sledeći leg, samo 18. Sledeći leg, samo 17. Sledeći leg, samo 16, samo 15. I na kraju samo bull. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 legova se igra po partiji. Veoma je dobro to što ćete naučiti da se iz neobičnih situacija, znači na onih situacija na koje niste navikli, da se snađete i naštelujete check-out na ono što vam leži. Tu je umetnost i tu je dobra stvar ove vežbe. Zahvaljujući tome što terate sebe da kroz nezgodnu situaciju dođete do povoljnog izlaza za vas. Naravno, takođe, može da se igra i protiv protivnika, protiv drugara, igrate je po tim pravilima. Ponavljam, veoma je korisna, veoma zahvalna, naučit će vas da baratate bukvalno sa svim osnovnim elementima table, a to su ta takozvana kriket polja, ta takozvana najvrednija polja na tabli, i ona će vam veoma, veoma, veoma korisno doći u stvarnoj partiji koju ćete igrati po regularnim pravilima, ali ćete se naći u nekim neobičnim situacijama, u smislu neobičnim brojevima, i tada će vam baš biti potrebna ta triple 17 ili triple 15 za setup, za check-out, i odatle ćete izvući iz ove vežbe te korisne elemente gde vam se ruka navikla na šaltanje i na vežbu toga. Ova igra takođe, znači, zamenjuje ono suvoparno drmanje po tripli ovoj, po tripli ovoj, već na ovaj način vam sve to implementira i učini vam zanimljivijom partiju 501, a u isto vreme vežbate i dolazite ka cilju, to jest ka onom check-outu, ka onoj duploj koju volimo ili mrzimo. Nadam se, Darteri, da će vam se ova vežbica svideti i da ćete je upražnjavati, veoma je korisna i zanimljiva.
Vidimo se u sledećoj epizodi i samo žanjite.